i 10 ljudi, evo nas u novoj epizodi. I danas ćemo da igramo agar.io i evo sad ću se da napišemo ime Milan HD, može. Evo sad ćemo pokrenemo. What, tako li sam ovo Srba? Ne, odmah smo me pojeli. What, Serbijan. Neki pišu ovdje ime, pošto vjerovatno imam veliki broj igra, pa da ne bude vode. Kako mi stiže? Lag? Ne, je fair. No veze. Ne, evo ga. 3. Bežimo od Bosne. Bošnja, Srben. Ima ovdje Serbian Gens Bijev. Tu, rastemo, ide. Evo, 300. To, pojedi ga ti, ne moram ja neko pojedi. Jede. Mislim da mogu vam bordera. Pojedemo ovo ika. Konera. Nisam dovoljno veliki da bi ga pojeo. Ako mu davno ću mu moći dati. Joj, ne! Pojedi Haja. Ne. Pesa Pro Gaming. Ne možemo se jedan pojesti, mislim. Pošto smo iste veličine. Ne. Šta bre? Fuck! Moj palm! Šalim se rekao. Ispade mi nešto malo. Udarih rukom. Ne! Iskopit ću. No, ne. Pa kako on brzo je, kako on može je tako brzo? To nije fair. Joj, to stvarno već nije fair. Ne, zašto? Ne, what? Odmah smo mi pojeli. Šikne. Ne, ovaj. Juuu, mogu sam da ih pojedem. Crna, bez boja, sakri čovjek, glatko. Prikaži skoro. Pa može, prikaži skoro. Bez skinova, a bold skin. Podimuć, izbed. Neka. Igrat ću. Ovako. Ne! What? Kako? Konačno odigram na dobrom serveru. Gde sam mnogo spor. Mislim da se da neko sakrio. Kanada. Maja! What? Šta se dešava? Gdje da sam promenio server, onaj server je bio bolji. Dušica. Koji su ovi? To poješću pro. I koji sam ja noob? Če ne znam, majke. A zašto sam bio na Wiki? Zato što sam, kad sam spavno prošao neki lik, pa sam ga odmah pojeo. To se isto dešava. Ne! Evo, opet imam veći skor. Tu ću se krijem ovdje.
Ne. Ne mogu da skrijem. Ne. I da, rekao sam u prošlom da ću snimati u subotu samp. Što će se naravno desiti. To, hvala ti, to konačno i mi nekoga da pojedemo. To, sve kako smo spori. Ne. Zašto? Srbija! Srbija. Ajde da pojedemo Srbiju. Pojeli smo Srbijana. Pa vidite li vi s desne strane gore u čošku. Ja sam bio 10. trenutno. Ali više nisam. Ubi Hrvate. Hrvati su najgorije. What? Zašto se skrećem toliko sporo? Malo mi laga, sorry. Ma šta se ovo dešava? Jabadabadu. Sad kad mi uđe pravo na mene. Yes. Srbijan. Ja počeo da mi laguje nešto. Zašto? Evo ga, konačno. Sad malo bolje radi. Evo ga, 10. smo. To je... Samo što ne mogu nikog da pojedem. Što bi ja brže da se podelim u komadića, ali neću. Bolje da smo i 10. Mnogo dosadno ići ovako. Mislim, nemam šta da radim. Evo, muđa kao nešto gori. Evo, ja mogu isto da im napišu nešto. A juri me ovaj gore. Ovaj dole. Mislim da znam što treba. Ali neću. Ma i nek me pojede. Što? Kada je bitno. Poz za JT snimam. Poz za JT snimam. Evo ga. Sad će neko kaže. Niko izgleda neće. Ma neće će sigurno. Malo kasnije. Sad će, možda će da kažu, ne znam. Evo, pozdrav za Nika 526. Evo ga, sad ćemo, čekaj, sa sekund, pogledajte posla, video za, evo ga. Pozdrav za Girmu. Više nismo 4. Oj, 10. Pardon. Pogledajte. Mnogo, znači, dobro, evo ga. Sad ću, ne znam, Ž, kako Ž. What? Ja sam sad 8. Jej, ne znam da li vidite, a ja vidim. Ću vam pokažem, ne znam ću vam pokažem, mako ćemo. Poz
What? Sorry man, bro. Sorry, izvinite. Čujem mi njest. Ovo, da mi poneste baterije. Će biti pozicionalnosti. Ajde, to. Evo ga. Evo ga. Nika 526 poz si. Thanks. Ovaj mi daje malo. Možda da ja mogu da pojedem ovo? Ne. Hehehe, nije uspio da me pojede. Shark. Pojedi ga tu. Pojedi shark. Ne. Zašto nepravda? Zašto? What? Pade mi ovo kabelica. Mrzim kad mi ovako nešto pada. Ja se ček, ne! What? Evo, sad ćete vidjeti, valjda. Ups, evo ga, sad ću. Idemo. What? Odmah su me pojeli. Dobro. Čini mi se nešto da sam čuo. A nema veze. Evo, sad nam je skoro 144. Ćemo da skupimo. Znači, danas smo najviše isti bili 8. Eto. Ćao. Ček, napišemo poz za YouTube. Pozitiv. Evo ga. Pozitiv. Pozdrav za pingvina. I eto. I to je to. Što se tiče ovog videa, nadam se da se svidio i pozdrav.